sajtova, stranica, novina, šta već, magazina, koja čak i LeBron James prati. Ćao, ćao ljudi, Triki ovde, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pogledamo moj viralan video koji je opet osvojio ceo svet. Juče mi je tako dunulo da okačem taj video, zato što stvarno mi je jedan od omiljenih i veoma retkih, zato što niko, bukvalno sem mene, nije uradio neku kombinaciju trikova sa loptom i položio na koš. Nemojte ovo da pokušavate kod kuće, jer može da bude svašta. Možete da se zapalite, možete da se inficirate te gume ako nemate rukavice. Sve o svemu, nemojte ovo da radite kod kuće, zato što možete gadno da prođete. Ali, moram da vam kažem da sam stvarno presrećan. Evo, napravili smo, što bi se reklo, još jedan viralan klip. A ovaj video snimam zato što želim da vam dokažem i pokažem koliko vremena u stvari treba da bi se ovako nešto snimilo. Ne sad bukvalno da ja snimam sad opet ovo sa vatrom, ne želim, niti imam u planu. Možda tamo za neku dalju budućnost, vidjet ćemo. Ali ću vam pokazati koliko generalno meni treba vremena da snimim jednu brutalnu kombinaciju trikova sa brutalnom završnicom. Čisto da vam dokažem koliko zapravo mora da se trenira i da se radi da bi jednostavno stigli do nečega. Prvo sam snimio kombinaciju koja je bila pre viralna i pre brutalna. To je naravno ono sa kolima kada sam bacio kolo na crossover, ali to ne treba nikakvo znanje, samo ludost. Ali jedna od omiljenih kombinacija je Pat the Rock kombinacija. Skinuo sam tu kombinaciju zato što svaki put kad sam gledao tu epizodu uvek sam se zadržao na toj kombinaciji i polako posmatrao korak po korak šta je to uradio, zašto to izgleda nenormalno. Dok nisam ja naravno to naučio i ponovio. Koliko meni vremena trebalo za to, ne želim ni da znam, ali jako, jako, jako puno. Tako da ću sad da pronađem jednu kombinaciju trikova koja već postoji na internetu. Nemam pojma, vidit ću da uzmem od profesora nešto, zato što on ranije radio God Handles Challenge. Presrećan sam zato što ovaj video sa vatrom završio pre svega na Slam Online, jedan od najjačih košarkaških sajtova, stranica, novina, šta već, magazina koja čak i LeBron James prati. Tako da, verovatno me je LeBron video, ali stići ćemo do jedne ličnosti koja me fascinirala kad je lajkovalo post. Tako da, Crazy Crossovers, stranica također od par miliona, The Score, isto stranica od par miliona, Overtime. Overtime inače je Kevin Durant finansirao i podigao, tako da je on maltene i vlasnik Overtime-a, koji kidaju. Oni jednostavno kidaju i na Instagramu i na YouTube-u, tako da ih zapratite. Jako mi je drago što imam podršku svih ovih ljudi i stranica koji me prate i podržavaju u ovome što radim, tako što me jednostavno ripostuju i daje mi šansu i priliku da me još neko vidi. E, kad uđete na post Uncle Murder, lajkovo je. Samo da vidim sad fokus, ja, fokus. Ne vredi fokus, ali u svakom slučaju sad ću vam print screenovati. Lajkovo je Nas. Legend presence is felt, and of course NAS are the letters that spell. Nas je jedan od tri omiljena rapera moja svih vremena, koji je neprevaziđen, pogotovo s albumom Illmatic. Či ide Biggie, pa Nas, J. Cole, onda ide Jay-Z i tako dalje. Sve o svemu ja ne mogu da verujem. Nas je ispoštovao ovo, lajkovo je, svidalo mu se i to je još brdo. Basketball Vines me također danas okačio. To ću da vam kažem, pokušavajte da radite stvari
koje nisu svakodnevne, ne da sad palite lopte da izigravate ludaka kao što sam ja, ne znam ni zašto mi je to palo pamet, ni kako mi je palo pamet, sve svemu pokušavajte da radite stvari koje nisu svakodnevna rutina, budite kreativni, budite drugačiji, napravite vaš neki put, da jednostavno zbog tog vašeg puta vas zaprati još milion ljudi iza koji žele da budu isti koji vi. A ja sad idem u salu da vam dokažem i da vam pokažem koliko je u stvari teško uraditi bilo kakvu vrstu kombinacije, da izgleda brutalno i da uspete naravno sve od početka do kraja. Sad ćemo vidjeti koji ćemo profesor u snimak da uzmemo. Tako da, vidimo se ljudi moji direktno iz sale i vidjet ćete koliko meni treba pokušaj u stvari da uspem tu kombinaciju. Ja se nadam, ko zna, možda sad čak i uspem iz prve, pa pomislite kao ja glave, ja vam slaže, sve uspe iz prve, druge, eventualno treće. Nekad mi je trebalo 2 dana da uspem nešto, znači i to da ostane po 2-3 sata na treningu. Samo zbog tog snimanja, zbog jedne jedine kombinacije. Pa sad vi vidite. Ali ajde, sad ćemo da vidimo koliko će vam trebati za ovu kombinaciju trikova. Eto, vidjeli ste, sad idemo u salu da vidimo koliko će meni vremenski trebati, ne vremenski, ali s koliko pokušaj ću uspjeti da je uradim. Vidimo se. A vi mi pišite dole, obavezno u komentarima, s koliko pokušaj ću uspjeti da uradim ovu kombinaciju. I evo sad kad sam stigao, ljudi, prvo malo da se ale puklo ovdje svetlo, prvo malo da se zagrijemo, da istrčamo traci 1,5 sata i onda se bacamo na kombinaciju. A ovo je famozna teretana i moja prva teretana u kojoj nikad nisam radio, zato što jedino što koristim jeste traka jer tegove izbegavam, bukvalno bežim kod đavo od krsta. Gotovi sa trčanjem, pustili smo prvi znoj kao što možete da vidite. Da se zna da se radi, tako da... Tu je inače Vesio zvučnik, koji mi pomaže da slušam svoju omiljenu muziku, GoPro, telefon, sve što mi treba, kamera u ruci. A sad se bacimo na posao da vidimo koliko ću imati sreće, s koliko pokušaja ću uspjeti da uradim kombinaciju profesorovu. Da, inače, kupio sam novu loptu, pošto mi se ona stara skroz izlizala. Evo je nova. Gumenjara. Ali ih obožavam, zato što znam da mogu i napolje sa njima i unutra. Ovdje sam od prvog dana, ovaj beton i park je ponosno gazim, znam da ostajem tu gde sam, borim se svestan, gazim i preko pare, guram dalje, ne želim medalje jer dalje od ovoga nema, a je. Sećaš li se klinca sa bandanom, što šetao je gradom, smješno bilo je jeli, veše davno, danas si na terenu tu sa mnom. Pucaš od blama kad padneš na put, još te častim bananom. Ja sam tu pred punom halom, na mom mestu bio bi ti, da nemaš problem sa svojom glavom. Jer ključ uspeha nije u slavi, već u duhu, telu i bistre glavi. Sad znaš ko sam ja, i znaš da sam sam, i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam vezan, na ovom nebu ja sam zvezda. Da ne možeš mi, ti budi gospodin, dostojno primi poraz, nauči iz greške. Ne daj da ponos te sroza, veruj u sebe. Istrajan budi, nemoj da misliš da misle o tebi drugi, jer će Bog da nam suri. U ovoj džungli ja mislim i više od igre, više od više lige. Želim i klinci da vide kako da osvoje svoje mesto, da ostvare snove, kako sa loptom i fintama da prodaju fore. I kad padnem, tu sam već kod obruča, kako bi me pratio, moraš biti odlučan. Mnogi se žale da fali im put do slave, moj moto je samo jedan, ostani bistre glave. Sad znaš ko sam ja, i znaš da sam sam.
sam i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam zvezda, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti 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 ti. Sad znaš ko sam ja i znaš da sam sam i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam zvezda, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti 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 ti. Kada radim svoje linije, tiše molim. Mali reperi sa opasnim ko pipi stoji, ali ništa od njih. Traju kao proleću kiše. Od vas sam očekivao više. I ova trap mantra postala je kliše. Slušaj, možda nešto naučiš od Čiče. Grandmaster kao Bobby Fischer. Smešan ti je potes ko da igraš twiste. Smotan i ko palačinke. Ciljna grupa su vam klinke. Paste diste. Što ste leteli do sada, leteli ste. Sletite, mi smo tu kod piste. Ako rešite da letite još više, ovaj flow BVO vazduh će da digne sve. Hajde sa nama, sad znam da ti to umeš. Samo lagano sa nama, nema žurbe. Mi smo oni iz zadnje klupe. Rokamo, neka bude kako bude. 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 A ti bi da, da uzmeš mi to. A vidi ga kako kida to on. A nije da, da to nikog uzeo on. Pa kakav ti to sad flow? Malo se šalimo. Razbijamo nove klanove. Poslušamo mlađe, poslušamo starije. Možemo brzo, možemo laganije. Sve što si čuo sada, nisi čuo ranije. Aj mani me. Lako je biti pukovnik posle bitke. Lakše je kad briješ se bez britve. Lako je kad imaš stablo. Baci seme da ti nikne. Otišao si grad daleko, vrati se u rikvert. Nije da ti neki savet dajem. Nemoj toliko da se dižeš, malo manje slave. Kažem ti to najbolje što znaje. Pričam srpski ili ruski, ne pane maje. Hajde sa nama, sad znam da ti to umeš. Samo lagano sa nama, ne možu. Pozdrav, sto puta sam uradio. Ali sam uradio, ljudi. Ne znam s koliko puta. Izjedno 150. Ali sam uradio, to je. To je ono što vam pričam. Dok ne umrete, dok ne padnete, dok vas noge ne izdaju, nemojte prestajati. I zato rokite na kraju. I onda napravite neku kombinaciju trikova, okačite na vašu stranicu, postanete drugačiji od drugih, budete drugačiji od drugih, napravite nešto novo, budete kreativni i završite na NBA stranici, kao ja. Ja vidim da sam završio na TNT-u, gde su napravili foru sa Charles Barkleyem, gde njega zezaju sa mojim klipom. A inače, kontaktirao me i Bleacher Report i House of Highlights. Kao što možete da vidite, evo ovde sad. Šta da vam kažem, ljudi, radite na sebi, budite uporni, ne odustajte, verujte u sebe i završite vi na ovim stranicama i ispunit će vam se želje, pa kako god to bilo. A vi ako ste uživali, obavezno razvalite taj like i vidimo se, ljudi, u nekom drugom klipu. I subscribe, to sam zaboravio. Ćao!